Win-Win lanac prodavnica računara i opreme svakog meseca organizuje neku nagradnu igru ili akciju za svoje potrošače. Ovog meseca na njihovoj Facebook grupi je bilo organizovano glasanje za najbolju TV reklamu koju će napraviti posetioci. Naravno, ideja je bila bitna, ali i reakcije ostalih posetilaca. Takođe, u toku je i nagradni kviz koji je Win-Win organizovao sa Toshibom i Intelom. Ako kupite bilo koji Toshiba laptop ili kompjuter sa Intel procesorom, imate šansu da osvojite Chevrolet Aveo, dok su ostale nagrade krstarenje po Mediteranu, LCD monitori i digitalni fotoaparati. Sistem učestvovanja je jednostavan. Sve što treba da uradite je da pošaljete SMS poruku sa brojem računa. Nakon toga će vam stići SMS sa nekoliko pitanja. Ukoliko uspešno odgovorite na postavljena pitanja, kvalifikujete se za učešće u nagradnoj igri. Ova akcija traje do 15. aprila. Win-Win ima svoje prodavnice po čitavom gradu. Ono što odlikuje ovaj lanac je niz pogodnosti koje su spremili za kupce. Ukoliko vam se računar slučajno pokvari, oni će vam ustupiti sopstveni notebook dok ne poprave kvar na vašem kompjuteru. Takođe, tu je i dalje apsolutna garancija na mrtve piksele, pa ako se na vašem monitoru pojavi i jedan mrtav piksel, oni će vam isti zameniti. No, pored ovih pogodnosti, Win-Win neguje i odličnu cenovnu politiku što se ogleda u velikom broju različitih promocija i akcija gde stvarno možete pazariti zanimljiv hardver po odličnim cenama. Više informacija, kao i lokacije prodavnica, možete naći na njihovom sajtu www.winwin.rs.